Dobro večer, ja sam Jelena Radulović. Gledate specijalnu emisiju o predsjedničkim izborima u Ruskoj federaciji. U ovom delu programa naši gosti su Duško Vukajlović, novinar. Dobro večer i hvala vam što gostujete na Informe televiziji. Miša Vacić, lider Srpske desnice. Dobro večer vama i hvala što učestvujete u ovoj emisiji. Dobro večer, hvala na pozivu. Pozdrav za sve gledalce. Da, evo, trudit ćemo se naravno da analiziramo kako su izbori prošli i koje su to... koje je to vreme kada možemo očekivati i prve izborne rezultate. Imaćemo i uključenja iz Ruske federacije. Odmah na samom početku emisije u program se uključuje Nenad Stanković, inače međunarodni posmatrač, i ovo je otprilike period kada se glasačka mesta i zatvaraju. Pa evo, Nenad će nam reći kakva je situacija, kako je prošao i treći izborni dan u Ruskoj federaciji. I gledalcima Informer televizije. Ja se javljam iz grada Ivanovo, Ivanovska oblast, i treći dan glasanja protekao u najboljem redu. Dakle, ja sam obišao preko 30 biračkih mesta na teritoriji Ivanovske oblasti, to je skoro 900.000 glasača. I da kažem, bez bilo kakvih narušenja izbornog procesa, dakle, u najnormalnoj i najlegitimnoj atmosferi protekli su izbori. Trenutna izlaznost na nivou Ivanovske oblasti je preko 72%, a na biračkom mestu na kome se trenutno nalazim i gde počinje, gde je upravo zatvoreno biračko mesto u 20 časova i krenula je procedura utvrđivanja broja glasova, izlaznost je bila skoro preko 79%. Da li je bilo nekih problema tokom ovih izbornih dana? Ne, tiče Ivanovske oblasti, bilo je problema na jednom metru gde je neka žena, fanatik, prosipala boju na glasačku kutiju, i to je jedini problem koji se javio u ovoj oblasti na jednom biračkom mestu. Dakle, napominjem da preko 900.000 glasača je u ovoj oblasti. U samom gradu Ivanovu oko 340.000 glasača. Da, mi ovde imamo informacije da će već neki prvi preliminarni podaci o tome koliko je ko osvojio procenata na ovim predsjedničkim izborima biti poznati i tokom večeri kada se očekuju predsjedničkim izborima u Ruskoj federaciji. Ono čemu je pisao i naš portal i jedan incident, ako možemo tako da kažemo, koji se desio na biračkom mestu u ruskom gradu Permu, dogodila se eksplozija. Ženska osoba unela je veliku petardu u Dom kulture, detonirala je u toaletu i prema preliminim informacijama ruka joj je otkinuta. Iz zgrade je tada evakuisano 50 ljudi. Ne znam da li imamo to sada i da pogledamo, ako ne, vidjet ćemo u svakom slučaju tokom emisije, ali evo, da počnem i razgovor sa mojim gostima. Sve u svemu, utisak je takav da su ovi izborni dani u Ruskoj federaciji prošli bez nekih većih problema, iako je to nije bilo baš lako, ukoliko uzmemo u obzir i situaciju u Ukrajini i sve ono što se dešavalo pre samog izbornog procesa. Kakav je vaš utisak? Pa, moj prvi utisak, sad malo možda neću pričati kao što su vaše goste danas, koji su bili pre i vjerovatno kasnije koji su govorili, ja mislim da su ovi izbori bili potpuno bespotrebni. 112 miliona ljudi, ja mislim da ima pravo glasa, izlaze samo da potvrde nešto da Vladimir Putin ostane na vlasti. On je na vlasti, evo, od marta 2000. godine, kad ga je Jeljcin postavio pa je posle izabran. Znači, to je već koliko, 24 godine, i verovatno će sa izmenama ustava koje su nedavno usvojene on ostati predsjednik ili neko ko će da vodi Rusiju do 2036. godine, ako se nešto krupno ne desi umeđu vremenu. Tako da svi njegovi relevantni politički protivnici koji bi mogli da se kandiduju protiv Putina na izborima su ili negde van Rusije u izgnanstvu, ili su po zatvorima, ili su kao Navaljni umrli misteriozno, iznenada. A šta mislite, da li bi, da se, eto, da nije bio takav sticaj okolnosti, da li bi to uticalo na i predizborne ankete, ali i na rezultate? Ja imam, da kažem, mnogo godina i pamtim, recimo, izbore u Rusiji te, pre 2000-te, kad se nije znalo ko će biti
kad je bilo onako veoma zanimljivo pratiti šta će se desiti i ko će biti predsjednik Rusije. Sad to nema ničeg što može da se desi da je nešto neočekivano. Putin će verovatno, mislim da ima ranije, Miša se možda i seća, 78% ili 76,8%. Sad će verovatno imati preko 80. Tako da ne menja se ništa. Meni je zanimljiva velika izlaznost u Beogradu na ove izbore. Recimo, evo danas, ceo dan na Novom Beogradu, tamo su kolone, ja sam prolazio i vidim... Više od 1000 ljudi se glasalo u nekom periodu. Glasalo, a ja verujem da je u onom redu danas najmanje 3000 ljudi. I znači, više ljudi će glasati u Beogradu na ruskim izborima nego što, recimo, ljudi u celoj Nemačkoj izađe i glasa kad su izbori u Srbiji, a mi imamo 750.000 neke su procene Srba u Nemačkoj. Nek nemaju svi pravo glasa u Srbiji, ali bar pola miliona ima. Naše državljanstvo ima pravo glasa i, nažalost, izađe 500, 600, 700 ljudi na izbore. A ovdje Rusi, iznenadilo me to, oni su, vidim, danas sam negdje čitao da u redu je devojka koja je pre dva dana došla u Beograd. I ona već izlazi i stoji u redu i sviđa mi se ta njihova želja, da evo, upravo gledamo snimke, da su došli da žele da izraze svoj stav. Kako će oni glasati, za koga će glasati, zaista ne znam, ali ja ne očekujem neke velike promjene i šta god mislili o Putinu, on ima neprikosnovenu vlast u Rusiji, neprikosnovenu podršku velike većine onih koji izlaze na izbore, tako da neće se tu ništa mnogo promijeniti. On će ojačiti naravno svoju poziciju, potvrditi svoj legitimitet i kad je u pitanju rat u Ukrajini i možda neki, da kažem, neki budući ratovi ili neka nova dešavanja, pošto vidimo pretnje otvorene sad Putinu. Mislite sukob sa NATO ili... Da. Ja sam tu veliki pesimista i ne vidim da će se ovo završiti na ovim granicama koje sad postoje u Ukrajini i da će se smiriti mnogi tu. Čini se da nema mudrosti, nema brige za obične građane Evrope i da plašim se da će taj sukob itekako da se širi. Ali Putin je sad potvrdio da ovo što on radi ima podršku. Potvrdio. Nismo još vidjeli rezultate izbora. Ne znamo da li gotovo da su izbori. Ali smo skoro sigurni. Evo, slažem se s Mišom da će biti 80%. Ja se sećam pre, da li nekim prethodnim izborima je on, recimo u Groznom, u Čečeni imao 99,8% glasova. Da je interesantno da je velika izlaznost bila... Tamo su Rusi ranije vodili dva rata sa njima i onda 99,8% Čečena podrži Putina na izborima. Ali dobro, morate uzeti u obzir, na primjer, i kako je Grozni izgledao pre, da kažemo, tog primirja. Pre ratova ili nakon što je razoren u ratovima ili kako izgleda. Kako danas izgleda, to je možda i najbolji pokazatelj zašto Putin ima toliku podršku upravo i među građanima. Oni glasaju za njega i ja ne mešam se uopšte, kažem, nemam pravo glasa u Rusiji, nisam državljanin Rusije. Ne razmišljam. Ali možemo da primetimo neke stvari. Evo ono što je interesantno... Možemo, naravno, Rusija. Evo, samo još kad pomijete kako izgleda Grozni. Nakon evo koliko rata, dve godine, svi su očekivali da će Rusija biti u problemu, da će Rusi biti gladni, da će Rusija propadati ekonomski. Rusija ima 3,6% rast privredni u prošloj godini. Za razliku od svih ovih drugih koji su i tekako pali. Znači, Rusija je pokazala, Putin kao personifikacija Rusije danas, mnogo je ljudi u njegovom timu, ali on je taj koji to vodi, je pokazao da je uspešno vodio Rusiju u tom periodu. Naravno, sad vraćam se na ove u Beogradu, mnogi su pobegli koji se ne slažu ili ne vide neke svoje poslove da mogu tamo da rade, ali oni koji danas žive u Rusiji, najveća većina će, ja sasvim sam siguran, podržati Putina i veruju mu, jer... Evo, pokazalo se da u Rusiji se posle dve godine rata živi veoma dobro. Ne samo to i da je veliko interesovanje. Evo, ovo su neke, što mi ovdje vidimo u našoj grafici, da kažemo, predizborne ankete, da li ćete glasati na predsjedničkim izborima. Oko 60% ispitanika je rekla da sigurno danas to kada su sada birališta gotovo svuda zatvorena, glasanje još traje samo u Kaliningradu, premašila. Do 20 časova izlaznost je po moskovskom vremenu iznosila 73,33%. To će biti verovatno i malo više kada se uzmu svi podaci
informacije sa svih biračkih mesta u obzir. Iako imamo sada takvu situaciju da je velika izlaznost prema anketama, a i prema svim nekim istraživanjima, Putin će osvojiti svoj peti mandat. Šta nam onda to govori? Koliko je ruski narod uz svog predsednika u ovim akcijama koje radi? Ja mislim da će se na ovim izborima i kako sam slušao posmatrače iz naše zemlje koje su se putem društvenih mreža javljali preko i vaše televizije tokom celog dana i u kontaktu sa svojim korespondentima u Ruskoj federaciji, u više gradova, kažu da su izbori protekli apsolutno regularno u skladu sa svim demokratskim principima. I izneo bi par zanimljivosti za vaše gledaoce. Ovo su osmi predsednički izbori u Ruskoj federaciji. Izlaznost je tačno, kako ste vi rekli, 73%, ali to su ujedno i najveće, da kažem, zabeležene izlaznost u istoriji moderne Rusije. Samo kad je bilo još 1991. je bilo 76%, što mislim da će se sad premašiti dok se zatvore biračka mesta, da će biti izlaznost preko i tih 76%. Inače, ono što je posebno zanimljivo, da je ovo prvi put da izbori za predsednika Ruske federacije traju 3 dana. To se nikada ranije nije desilo. I još jedna zanimljivost je da u novo pripojenim oblastima koji su oslobodili od bivše države Ukrajine... Moram samo na tren da vas prekinem, zato što je naša Lidija Makregić na videopozivu i ona se uključuje upravo sa birališta. Lidija, kakve informacije imaš i ko je tvoj sagovornik? Evo im da početak, kako je protekao i ovaj treći izborni dan. Dobroveče u studiju. 20.22 je po našem vremenu. Nećemo imati mnogo vremena da sumiramo dan, zato što je pored mene zaista jedna ličnost sa kojoj moramo prvo da obavimo razgovor. Sergej Ivanov, zamenik ministra spoljnih poslova Lavrova, i sa njim danas razgovaramo upravo o izborima, ali i o spoljnopolitičkim odnosima Rusije i Srbije. Dobroveče. Dobro večer, gospodin Sergej Ivanov. Dobroveče. Prvo pitanje, recite mi koliko su važni ovi izbori koji se dešavaju danas, baš na današnji dan. Ovo su prvi izbori da glasaju i dodatno 4 oblasti, Hersonska, Donjecka, Luganska i Zaporoška. Да, добрый вечер. Спасибо большое за то, за такую возможность нам предоставлено взять у вас интервью. Мы бы хотели спросить, насколько значимы сегодняшние, насколько значимы выборы сегодня в Российской Федерации, учитывая тот факт, что первый раз они проводятся и на 4 новых территории. Вот. Донецка, Луганская, Запорожье и Херсонская, естественно. Да. Спасибо большое за вопрос. Очень приятно вас здесь приветствовать. Велико хвала за питание. И изузетно мне драго да могу да вас поздравим. Пресвега наши другови из Србије. Ну, важнейшие выборы, важнейшее в этом году вообще политическое событие в Российской Федерации. Изузетно су важни избори. Ово је најважнији политички догађај у Руској Федерацији ове године. Да, впервые проводятся в новых регионах Российской Федерации. Первый путь я одерживаю у новым регионам Российской Федерации. Мы, Министерство иностранных дел, традиционно занимаемся проведением и организацией выборов за пределами территории Российской Федерации. Да, я как Министерство спольных послов и у имя этого органа, я се пресвега бавим с проведением избора у диаспоры пресвега. В этот раз организовано 288 избирательных участков в 144 странах. Да, у 143 державы у свету имамо више 200, сколько, простите, 200? 288. Да, 288 бирачких мест у целом свету, на коими наши державляне гласают в иностранство. Вот буквально только что мы с коллегами из Центральной избирательной комиссии и с участием, с подключением наших послов в ряде стран, в Соединенных Штатах, в Великобритании, в Аргентине, в Армении, в Казахстане как раз обсуждали, как проходят выборы за рубежом.
Da, upravo smo mi u Centralnoj izbornoj komisiji imali veliki briefing na kome smo održali jedan online sastanak putem koga su se putem video veze uključivali naši ambasadori u drugim državama iz ambasada u Kazahstanu, u Argentini i u drugim državama sveta, svuda gde su bili danas provođeni izbori u našim diplomatskim predstavništvima. Ну, можем уже сейчас констатировать, хотя выборы еще не закончились, и они проходят, потому что разница во времени, в частности, на американском континенте, только по Москве в 5 утра закончится там голосование, но, тем не менее, можно уже сейчас сказать, что вот тем планам, которые предполагали какой-то провокации, помехи, попытки сорвать, вот они точно не увенчались успехом, потому что мы отмечаем, что выборы проходят на высоком организационном уровне, а главное, что огромный интерес граждан Российской Федерации, которые проживают за рубежом. Da, iako još uvek u mnogim delovima sveta glasanje još uvek nije završeno, pre svega se to odnosi na Sjedinjene Američke Države gde se zbog vremenske razlike glasanje će trajati i nekoliko sati nakon zatvaranja birališta na teritoriji Rusije. Svi pokušaji i destabilizacije, provokacije i drugih načina da se na neki način utiče na regularnost provođenja ovih izbora nisu dobili i nisu imali nikakve uspehe. Mogu da kažem da su ovi izbori organizovani na izuzetno visokom organizacionom nivou, da prolaze bez incidenata većih i da je izuzetno velika izlaznost, odnosno da su naši građani zainteresovani da ostvare svoje biračko pravo na mestima svog trenutnog prebivanja. Точно, наши граждане пришли, мы наблюдаем очереди практически везде, огромный интерес. Это говорит о том, что людям не безразлична судьба страны, все активно участвуют в политической жизни страны, и главное, это подтверждение зрелости нашей избирательной системы. Da. Pre svega ta visoka izlaznost odražava i za nas predstavlja izuzetno veliku zrelost, odnosno nama je znak velike visoke zrelosti našeg naroda koji trenutno živi iza granica, odnosno negde u dijaspori. Njihova velika izlaznost je za nas izuzetno značajna zato što je ona takođe i znak da našim državljanima apsolutno nije nevažno kakva će biti sudbina i naša buduća sudbina, odnosno i naša budućnost naše zemlje. Na danni moment porядka 250 tisuć građana уже проголосовал, но поскольку голосование продолжается, цифра будет, конечно, возрастать. Da, mogu da vam kažem da je trenutno glasalo u inostranstvu više od 250.000 ljudi, međutim, glasanje se još uvek nastavlja, tako da će ova cifra biti još i veća. I još jedno pitanje samo. Nedavno su i kod nas u Srbiji ponovljeni izbori. Opozicija nije dozvolila da oni ostanu. Recite nam nešto malo više o spoljnopolitičkim odnosima i geopolitičkim odnosima između Srbije i Rusije. Da, ja еще хотелось бы добавить, что мы недавно проводили выборы в нашей стране, но поскольку там шли большие давления, оппозиция вот очень сильно повлияла на то, чтобы повторно мы организовали городские выборы, могли бы вы, а это тоже непосредственно связано с внешнеполитическим курсом нашей стране, не могли бы дать нам небольшой комментарий насчет внешнеполитических отношений между Сербией и Россией? Ну, как мы знаем, внешнеполитические и вообще отношения с Сербией и Россией, они не зависят от каких-то движений оппозиции или что-то еще. Два народа, которые связывают братские и дружеские отношения, поэтому, что касается наших межгосударственных отношений, то они развиваются и ожидаем скоро с визитом министра иностранных дел Сербии. Так что готовы к работе. Да. Мы все время в контакте.
Да. Спасибо. Большое спасибо. Kao što znate, odnosi, spoljni politički odnosi između Srbije i Rusije ne zavise uopšte ni od kakve opozicije i oni na to neće moći da utiču ni na koji način. Mi nastavljamo svoj spoljno politički kurs i nastavljamo, izuzetno smo zahvalni i srećni što imamo sa Srbijom bratske odnose koji su se do dana današnjeg sačuvali. Uskoro očekujemo i bit ćemo izuzetno srećni ukoliko ovde kod nas u goste dođe ministar spoljnih poslova. Iščekujemo ga sa velikim zadovoljstvom. Puno vam hvala. Spasiba. Spasiba большое. Spasiba большое. Spasiba. Drage kolege, čuli ste zamenika ministra spoljnih poslova Lavrova, zove se Sergej. Čuli ste sve. Čuli ste njegovo mišljenje, odnos Rusije i Srbije. Očekuje ministra spoljnih poslova, izbori ne zavise od opozicije, a čuli ste i njegovo mišljenje o izborima ovde. Dakle, sve uprkos pokušaju i hakerskih napada i preletanja dronova, nisu uspeli da destabilizuju i da poremete ove izbore na kojima je izlaznost zaista bila ogromna i premašila je čak i 2018. godinu. Hvala mnogo na ovom uključenju i pre svega na ekskluzivnom razgovoru koji si imala sa Sergejom Ivanovićem. On je zamenik ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova. Koriste informacije, svakako kao što sam i rekla na početku emisije, izbore u Ruskoj federaciji prate naša Lidija Makragić i Svetozar Čubrilo. Diplomatska aktivnost, ako tako mogu da kažem, bila je izuzetno naporna s obzirom na sve pritiske koji su postojali pre samih izbora. Evo, pre nego što nastavimo razgovor, kolegi su mi rekli da imamo prve rezultate baš iz Ruske federacije. Sad ćemo pogledati kako izgleda ta tabela. 94,36% izdatih listića, 92,57% prihvaćeno. Svakako ćemo i tokom emisije dobijati nove informacije. To je nešto što je sada trenutno. Pretpostavljam da je u pitanju da je izdato 92. Da. Izlaznost 92%, to je stvarno... Ne, izlaznost izdatih listića, a od tog procenta pretpostavljam da je važećih 92,57%. Vi ste napravili dobru paralelu sad sa izborima u Srbiji, a ono što je nekako... Oni koji su se mešali i mešaju se i dalje pokušavaju da se mešaju u izbore u Srbiji, ne mogu nikako da prihvate da je Srbija suverena i demokratska zemlja u kojoj njeni građani na slobodnim izborima biraju vlast kakvu žele. Ti isti se sad mešaju i u izbore u Rusiji. Znaju da ne mogu tamo, naravno, pošto, kao što rekao na početku, Putin nema neku alternativu, ne mogu mu nametnuti neku alternativu koja može da ga pobedi. Ali su se nadali, likovali i u svim tim zapadnim medijima smo čitali i slušali i danima i mesecima unazad kako će izlaznost biti mala u Rusiji. Kako narod neće izaći i neće podržati Putina time što neće izaći, će pokazati šta misli o toj vlasti i ako je sad izlaznost ovakva kakva jeste, a po svemu sudeći jeste, dovoljno vidimo kakva je u Beogradu. Biće sigurno preko 74% ako su do sada podaci. To je znak, recimo, još jedan poraz onih koji su najavljivali veoma malu izlaznost i poraz Putina na taj način. Tako da sve ovo i visoka izlaznost ide i tekako u korist Vladimiru Putinu i vlastima Rusije, ali pokazuje da Rusima, imaju Rusi taj, tu smo mi slični kao narod, imamo taj neki inat, kad nam neko sa strane nešto pokušava da nametne, kad nas pritišće ili nas savjetuje šta bi bilo dobro za nas, onda mi sami pokažemo, možda to sad i nije dobro za nas, možda i pomoći da Putina nije dobro za Ruse. Ali Rusi ne daju da im bilo ko drugi postavlja vlast i da im bira onoga ko će da ih vodi. Opekli su se 90. godina s time, nakon pada Berlinskog zida i raspada Sovjetskog savjeza, i mislim da Rusi više nikad neću dozvoliti. Znate, ako hoćete da u Rusiji neko dobije izbore, onda ga vi napadajte. Jer svako onaj ko ima podršku van Rusije, taj ne može da pobedi. Dobro, ali nije samo to. Evo, gospodin Vacić je počeo, pa smo imali zaista ovo ekskluzivno uključenje. Nije tu u pitanju samo inat. Vi ste dobru analizu počeli. Šta se to sve promenilo od kad je Putin došao? Ovo su, dakle, osmi izbori. Putin je faktički treći predsednik. Dva puta je pobedio Boris Jeljcin tokom 90-ih.
onda pobeđuje Vladimir Putin. Jednom je bio i Medvedev i amandmanom na Ustav 2020. mu je omogućeno da se sada ponovo kandiduje 2024. I ono što čak ima mogućnost i na sledećem. Da, i na sledećem. Pa to je taj amandman na Ustav koji mu je omogućio, jer je po Ustavu bilo ograničeno na 4 mandata, sada može 5 i 6. I ono što je još zanimljivo, u tom Ustavu je unet Bog prvi put. Čisto, mislim, jer je to politički pravac za koji se i ja zalažem, porodica, Bog, otačbina. I to je ono što je ruski narod prepoznao uprkos svim pritiscima Zapada. Ja mislim da je Navalni ostao živ, iako je umro prirodnom smrću, kako su ustanovili lekari nezavisne komisije, da niko, apsolutno niko, ne može da parira Putinu, ni ti koji su uhapšeni, ni ti koji su prognani. Zašto? Zato što ako pogledamo da Grozni, gde je dobio 98%, ali moram podsjetiti, nije samo Putin dobio, nego je i Ramzan Kadirov dobio 98% kao njegov kandidat. Znači, Vladimir Putin na federalnom nivou i na republičkom nivou za glavu Republike Čečenije. Kadirova, šta radi Kadirov? Radi kampanju da je on ruski patriota, da je on najverniji čovek Vladimira Putina. Zato su Čečeni... Dobro, to nije samo kampanja, to se pokazalo zaista i sada... Bila je i kampanja sa sve hashtag... Ali kako ću kažem, i u praksi se pokazalo sada... Čečenski borci su bili na prvim linijama za oslobađanje Mariupolja. Ako pričamo kako danas izgleda Grozni, pošto smo samo pričali kako izgleda Grozni, ne znam da ljudi znaju kako izgleda, izgleda kao Dubaj. Znači, Grozni izgleda kao najmoderniji grad, zaista velelepno, i ono što im je Putin omogućio, to je da su danas Čečeni prepoznati kao ravnopravni građani i kao ruske patriote. Znači, ne kao islamski teroristi, kako je bilo 90-ih. Oni su svakako bili hrabri borci. Da, to je možda još bitnije, osim te infrastrukturnog, da kažemo, napredovanja, problem terorizma koji je bio na prvom mestu. Terorizam danas ne postoji u Čečeniji. Kadirov je doneo zakone da ukoliko se neko bavi terorističkim delovanjem i to se dokaže, ne samo da ide u zatvor, nego mu se ruši porodična kuća i njegovi članovi porodice se proganjaju, rasteruju, tako da bukvalno je suzbijen islamski terorizam i Čečeni su danas na prvim linijama za oslobođenje istorijskih ruskih zemalja. Hoću da kažem da je bilo glasanje i u svim novopripojenim oblastima koje su na referendumu, gde sam ja bio međunarodni posmatrač, koji su isto bili tada na zavidnom demokratskom nivou. Znači, održali su lekciju zapadnim demokratijama i ovim sada izborima i onda na referendumu. I tu je bila velika izlaznost. Da, tamo je bila najveća izlaznost. Znači, još prvog dana, pošto 3 dana su trajali izbori, prvog dana su preko 60% izašli i u Donjeckoj narodnoj republici i u Luganskoj narodnoj republici. Zanimljivo je, u subotu je bilo glasanje u Avdijevki, mestu, gradu koji je oslobođen pre 2 nedelje. I tamo su organizovani izbori i prošlo je sve mirno. U svim tim oblastima, u svakom slučaju. A ne samo da Grozni izgleda kao Dubaj, nego i Mariupolj. Ja sam bio, sad u decembru sam bio u Donjecku, kad su bili ovde izbori kod nas, kad sam bio kandidat za gradonačelnika Beograda, mene je primio gradonačelnik Donjecka i obišao sam Donjecku Narodnu republiku, pa sam bio i u Mariupolju, koji sam imao prilike, ja vidim preko televizije, da je prilikom oslobađanja razaran. Sada je sve obnovljeno. Sve obnovljeno, diže se grad i zaista velikom brzinom. Čitav grad je obnovljen i mislim da ono što je najbitnije za građane Ruske federacije, da u vreme ove globalne krize Rusija je izašla sa 15 miliona stanovnika više i sa proširenjem svoje teritorije. Ne samo povraćaj Krima, već povraćaj i ove 4 istorijske ruske teritorije. Evo, nastavićem razgovor, uključujemo i Dragana Vučićevića. Dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Pratite, verovatno, izbore u Rusiji. Pratim, da, pažljivo. Da, rezultat izbora je manje više očekivan. Sad gledam šta pišu zapadni mediji. Mislim da je to ne zbog zapadnih medija, nego zbog nastavka događaja i zbog onoga što će tek uslediti. U zapadnim medijima dominantno se piše i o rezultatima, ali se već sada tvrdi da su izbori nelegitimni, nelegalni, kriminalni, da su izbori nevažeći, da su nezakoniti. I već sada se najavljuje da kolektivni politički zapad neće priznati ove izbore, odnosno po svemu sudeći oni planiraju da
da kažu ili da vode politiku tako da je predsednik Vladimir Vladimirović Putin zapravo nelegitimni predsednik, zapravo da nije predsednik. Oni, prema najavama, evo sad recimo Forbes piše da predsednika Putina ne treba više priznavati kao ruskog predsednika. I New York Times je jutros imao na svom portalu, jutros po našem vremenu, jedan tekst koji ide u tom smeru, da posle, kako oni kažu, kriminalnih izbora u okupiranim područjima Ukrajine, citiram zvaničnu zapadnu terminologiju, ali i posle neregularnih, nedemokratskih izbora, opet citiram njih, na teritoriji Ruske Federacije, Putin više ne sme da bude priznat kao predsednik, kao demokratski izabran predsednik. I sad to vodi, ja bih rekao, ka jednoj dodatnoj radikalizaciji. Znam da će većina ljudi u Srbiji reći da pa šta. Ja se slažem da pa šta. Ko sad pita Zapad da li oni priznaju ili ne priznaju, naravno, Vladimira Vladimirovića Putina. Ali je problem u tome što nas to vodi, ja bih rekao, korak bliže ili nekoliko koraka bliže ovom globalnom sukobu o kome smo pričali prethodnih dana, ovoga vikenda, još od četvrtka kad je Macron najavio slanje svojih trupa, slanje NATO trupa na zapad Ukrajine. S druge strane, čuli smo danas od naših posmatrača, od gospodina Đukanovića, i nama su preneli naši ruski izvori, ruske diplomate, da su oni već upozorili Zapad, NATO zemlje, ako bilo ko od njih uđe, da će postati legitimne mete i da će ih sve pobiti. Dakle, jako opasne poruke i sa jedne i sa druge strane i negde početka. Naravno, to ništa neće promeniti u Rusiji. Rusija ostaje i dalje na svojim pozicijama, ostaje realno svetska sila, vele sila, ali ono što može da dovede do velike nesreće za sve nas jeste ta pozicija, ukopana pozicija i sa zapada i sa istočne strane, gde jedni i drugi zapravo ni ne pomišljaju na nekakav kompromis, na dogovor, nego jedni i drugi idu na totalnu pobedu. I puno ćemo, prema ruskim medijima, to sam isto čitao, pišu ruski mediji da se prvo obraćanje predsjednika Putina posle izbora može očekivati sutra, dakle sutra u toku dana. Neki su najavljivali da će se možda obratiti danas u izbornom štabu Jedinstvene Rusije. Najnoviji, opet govorim vrlo uslovno, dakle nisu ovo zvanične informacije, ali to su pisanja poslovično dobro obaveštenih ruskih medija. Dakle, medije iz Moskve, prema njihovim navodima, Vladimir Vladimirović Putin obratit će se naciji, obratit će se svojim pristalicama prvi put nakon izbora, negde u toku sutrašnjeg dana. I od tog govora će mnogo značiti. Taj govor će nam mnogo zapravo reći kuda ide ovaj svet. A bojim se. Činjenica je, možda mnogi ne razumeju, da je na ovim izborima u Rusiji danas, juče i prekjuče, glasano i o tome kuda će ići ovaj svet i mi zajedno, svi zajedno sa ovim svetom, dakle, u narednom periodu. Još samo dve da vam kažem, recimo, vrlo mi je zanimljivo da francuski mediji, pojedini francuski mediji, Parizijen, na primer, imaju komplimente za ruske izbore u smislu procedure. Kažu da je njihov sistem elektronskog glasanja bolji nego bilo koji sistem elektronskog glasanja u Evropi i Americi. Hvale činjenicu da je to potpuno transparentan elektronski sistem glasanja, gde i pored činjenice, što je danas naša Lidija Makragić i pokazala, da čitaju kao da ne znaju ruski, pa nisu pročitali da je već prvog dana izbora u petak izlaznost bila gotovo 50%. Tako da na nivou cele Ruske Federacije. A šta nam govori ova rekordna izlaznost na izborima u Rusiji? Je li to, da kažemo, vetar u leđa Vladimiru Putinu za politiku koju je vodio do sada? Ovo je vetar u leđa, rekao bih, i Vladimiru Vladimiroviću Putinu, njegovoj politici, ali i poruka većinske Rusije, poruka ogromne većine građana, ogromne većine Rusa, koja kaže, dakle, mi smo u ratnom stanju, svesni smo toga, spremni smo da se borimo, i svi smo sada Rusija. To je onaj mobilizirajući, kako hoćete, nazovite ga, faktor koji smo mi donekle doživjeli 99. godine. Mi stariji, vi mladi se možda toga ne sećate, ali te 99. godine kada smo bili napadnuti od NATO pakta, mi smo preko noći zaboravili na sve naše međusobne razlike. Odjednom više nije bilo važno ni ko je za koju stranku, ni ko je kako glasao, ni ko je pozicija, ni opozicija. Svi smo stajali i branili svoju zemlju. Tako sada Rusi žive. A ja poznajem, čini mi se, rekao bih, usudit ću da kažem, da donekle poznajem Rusije. Bio sam puno puta, dosta puta, mnogo puta u Rusiji, hvala Bogu. I rekao bih da su Rusi
za razliku od nas, svih nas ostalih Evropljana, ponajmanje od nas Srba, ali od većine Evropljana su potpuno drugačiji ljudi u tom smislu što su spremni da u ogromnom procentu da se žrtvuju, da poginu, da ne mislim bukvalno, ali i u prenesenom smislu, za svoju otačbinu. I oni su to pokazali na ovim izborima. Znate, razne su teorije bile. Sjetimo se pre dve godine na početku rata u Ukrajini, govorilo se da će ruska vlast da se uruši, da će Putin da padne sasvim sigurno za nekoliko nedelja, najviše za nekoliko meseci. Govorilo se da će Rusija da doživi ekonomski slom, da će da bude hiperinflacija u Rusiji, da će Rusija u ekonomskom smislu se vrati u 90. godine, ono zlo Jeljcinovo i Gorbačevljevo doba, kada nisu imali bukvalno hleba da jedu. Međutim, sve se desilo kontra. Sve se desilo kontra. Sankcije su se obile o glave Evropskoj uniji, pa i Americi, u nekoliko najviše Evropskoj uniji. Evropa je stradala od tih sankcija, a Rusija nije. A Rusija je čak tim sankcijama naterana da bude mnogo više samodovoljna država nego što je bila do rata. Rusija sada, na primjer, proizvodi mnoge stvari, pričao sam prethodno, možda mogu to, zanimljivo je, dakle, proizvodi neke vrste voća i povrća koja nikada nije proizvodila u svojoj istoriji. Sve to nekad uvozila, od nekle sada više ne uvozi, shvatili su da moraju sami da proizvode, pa proizvode. Imate priču o lalama. Evo, Miša Vasić je čovjek koji često ide u Rusiju, znam to, on će znati, evo, može da vam potvrdi, a i Dule Vukajlović je veliki poznavalac Rusije. Dakle, u Rusiji postoji jedan, ja sam prvi put kad sam to doživio bio šokiran, mislio sam da je neka greška. Bio sam tamo gost jedne novinarske organizacije u Peterburgu i onda su me tamo dočekali i jedan potpredsednik tog novinarskog udruženja mi je prišao, poljubio me tri put i dao mi ono, kako se mi pozdravljamo, i dao mi veliki buket sveće. Ja sam pomislio da je neka greška, da je čovek... Da li muškarcima poklanjaju cveće? Svašta sam pomislio, kako muškarcu poklanja cveće. Međutim, u Rusiji je to običaj. Videli ste i Putina često, dobija on cveće, poklanja cveće drugim muškarcima. To je tamo, dakle, mnogo češća pojava poklanjanje cveće, ne samo muškarci ženama, nego i svako svakom. To je neki izraz poštovanja i tako dalje. Kada su uvedene sankcije, zašto vam to pričam? Kada su uvedene sankcije, Rusi su se suočili sa nestankom lala. Rusi inače obožavaju lale. I u tim buketima, onim najboljim i najskupljim paketima, vrlo često mora da bude lala. I onda su oni shvatili da kad su uveli sankcije, nema više lala. Nema lala koliko im treba. Pre rata u Ukrajini proizvodili su u celoj Rusiji 5% potreba lala za cikovu cvećarsku industriju, kako oni kažu. Danas proizvode 98%. Dakle, za ove dve godine počeli su čak i lale da gaje. Da, prilagodili su se uslovima koji su eto takvi. Tako je, bizaran primjer koji pokazuje kako su se Rusi zapravo suočili sa tim sankcijama i na njima izdigli svoju državu i zapravo na neki način, možda će nekom ružno zazvučati, ali istina je, profitirali. Dakle, ja kad god neko ode od mojih prijatelja, ja nisam bio od početka rata u Rusiji nikako da stignem da odem zbog obaveza, zbog posla, ali moji prijatelji malo kad odu pa me zovu pa šokirani, pa ovde ima sve zapadno. Ovde ima, ne znam, najnovijih evropskih modela automobila koji se još ne pojavljuju ni po Parizu, ni po Londonu, taman posla u Beogradu. Ovde ima, ne znam, ovih čokolada, onih čokolada švajcarskih, nemačkih, ima u restoranima sve što poželite. Kako to ima? Pa tako što te sankcije ne funkcionišu, znate. Onaj Jeremy Clarkson, onaj najpoznatiji svetski voditelj, autor automobilskih emisija što je radio na BBC-u, pa dobio otkaz zbog nekih, između ostalog, i proruskih stavova, skoro je pravio reportažu sa ulica Moskve, pa je našao najnoviji Mercedes, valjda E-klase, ne razumijem se baš mnogo u tu vrstu automobila, koji je tek izašao u serijsku proizvodnju i našao je 2-3 sa ruskim tablama u Moskvi. I onda su istraživali kako to dolazi, pa dolazi preko Turske, Turkmenistana, Azerbejdžana, preko drugih, ali sve stiže u Rusiju. Znate, u Rusiji ima mnogo bogatih ljudi. Luksuzna roba uvek nađe put do bogatih ljudi. S druge strane, ono što je možda još i važnije od te priče o bogatim luksuznoj robi, jer to su neki tajkuni, bogataši, oligarsi, kako kažu Rusi, prosečan Rus danas bolje živi nego na početku rata. Imate onaj indeks kupovne moći. Po tom indeksu kupovne moći prvi put je Rusija danas dostigla i ubrzano pristiže i dostigla je, verovali ili ne, Nemačku.
nije plata u Rusiji kao u Nemačkoj, daleko je od prosečna plata, ali kad uzmete prosečnu platu u Nemačkoj i koliko osnovnih životnih namirnica, koliko energenata, koliko nekih važnih stvari, koliko komunalija, koliko stanarina možete da platite sa tom platom i to uporedite sa ruskom platom i sa onim što oni mogu da plate, dolazite na vrlo sličnu, dakle, na vrlo sličan odnos. Kupovna moć Rusa, prosečnog Rusa, danas je znatno veća, možda ne u nominalnom iznosu, ali onog Rusa koji radi u Rusiji, zarađuje u Rusiji, troši u Rusiji, živi u Rusiji, znatno veća nego na početku rata. I to Rusi vide. I zato su ovako velikom broju, između ostalog, izašli na izbore. I još jedna možda zanimljiva stvar, vi ste rekli na izborima u Čečeniji, Putinova lista, odnosno Putin je dobio 98% glasova prema prvim nezvaničnim, ali verovatno veoma pouzdanim rezultatima, to je u Čečeniji onako red, rad, disciplina, 98%, a izlaznost je, Jelena, ti mi reci koliko... Pa, mislim da je, oko, apsolutno... preko 90 i najveća izlaznost u Čečeniji je... Poslednji put da sam gledao, pisalo je više od 85%, a ispostaviće se više od 90% ljudi u Čečeniji je izašlo i od tih više od 90%, 98% ljudi glasalo za Putina. Znate, i zašto pominjem ovaj podatak? Zato što su zapadni mediji onako strašno lagali u poslednje vreme da će se u Čečeniji desiti bojkot, da su Čečeni besni na Putina zbog ovoga ili onoga, da se u Čečeniji ponovo rađa nekakav separatizam, da su se Čečeni okrenuli protiv Kadirova i njegovo, kako je pisao, recimo, u poslednjem broju Forbes, pretposlednjem broju Forbes, kaže... okrenuli su se protiv slugeranjstva Ramzana Kadirova. E sad vidimo koliki su ti zapadni mediji zapravo strašni i odvratni lažovi. I ovi izbori su zbog svega toga važni. I kako bih vam rekao, šta god da bude, ostaće zabeleženo da su ovi izbori pokazali plebiscitarnu podršku politici Vladimira Vladimirovića Putina. I možda je ovo i vrlo važna poruka, ako neko na zapadu ume da sluša, on će razumeti posle ovoga da su Rusi spremni za novu Staljingradsku bitku, za novu bitku za Leningrad, da su Rusi spremni za novu otačastvenu vojnu, kako oni kažu. I možda spremniji nego ikada u neko moderno vreme. Mnogo su oni spremniji za globalni rat nego što su spremni Francuzi, Italijani, Nemci, Englezi, Belgijanci i ostali razbaženi evropski narodi. Mnogo su spremniji. Ja da sam Evropska unija, ja da sam Macron, ja bi ovo shvatio najozbiljnije moguće. Ne igrajte se, ljudi, izgubit ćete, ponovo ćete doživjeti 45. godinu kad su Nemci došli do Berlina, ponovo ćete doživjeti zagraničnu vojnu, kako Rusi zovu rat sa Napoleonom kad su došli do Pariza. Znate, ne bih se ja igrao sa Rusima. Da, evo vidit ćemo da li je to bila samo neka oštrija retorika ili će se zaista to... Mi, naravno, se nadamo da neće, ali realizovati. U svakom slučaju, ono što smo javili iz režije, što mogu da i najavim našim gledalcima da očekujemo uključenje iz Centralne izborne komisije. Dragan Vučićević govori za našu emisiju. Mnogo hvala i na ovim, pre svega, korisnim informacijama. Između ostalog, ono što je rekao jeste da se već u zapadnim medijima, vodećim svetskim zapadnim medijima, prave scenarije da li će se ovi izbori priznati ili ne. Bilo je to i pre toga i pre nego što su počeli, nego što je počeo sam izborni proces. Ali koje opcije uopšte tu postoje? Ovo što je spomenuo Dragan, isto bi istakao, to Rusi zvanično zovu platforma za daljinsko glasanje, znači elektronsko glasanje. I sada je po prvi put u istoriji za predsjedničke izbore to primenjeno. I ja sam bio u kontaktu s jednim francuskim posmatračem koji je predsjednik francuskih desničara, kojeg znam bio ovdje moj gost u Beogradu i mi smo se upoznali na ovom referendumu za prisjedinjenje. Da, i on mi je rekao, kaže... Čak i ovi proevropski francuski posmatrači, znači ne samo on koji je desničar, su oduševljeni jer je taj sistem za daljinsko glasanje nešto što je na mnogo većem nivou nego što imamo priliku u Zapadnoj Evropi, a imali smo priliku za izbore u Americi da vidimo kakva je lakrdija kod njih po tom pitanju kada je Biden ukrao faktički Trumpu pobedu i oni koji dolaze na vlast sa tim špekulacijama u brojanju glasova, sada žele nešto da ospore Putinu. Mislim da uopšte nije bitno šta će biti napisano u Figaru ili New York Timesu ili London Timesu, jer poenta je da ruski narod ima tu crtu, kao i mi Srbi, da će samo biti još više
vezani za sobstveni izbor, jer nesumljivo da ovolika izlaznost i tako upečatljiv rezultat pobede Vladimira Putina ne može da se namesti. To je glas naroda. Upravo najbolji pokazatelj je da u novooslobođenim oblastima je najveća izlaznost i da će tamo... Evo, u Luganskoj Narodnoj Republici u 12 časova izlaznost je bila 80,21%. Dragan me pitao da sve te brojke, znate kako su žene sa brojkama, ali evo, pronašao sam, Čečenija prednjačila sa 96% izlaznosti. To su neki preliminarni podaci. U svakom slučaju, procenat gore-dole, ali je poenta da je zaista bila velika izlaznost. Ono što je rekao gospodin Duško, Rusija sad izlazi sa 3,5% porasta u svojoj privredi, a ja bih dodao i sa 15 miliona više stanovnika. Znači, kada je globalna kriza u opadanju stanovništva u celoj Evropi, svi se suočavaju sa belom kugom, Rusija je dobila novo stanovništvo. Čak najveći broj izbeglica iz Ukrajine je pobegao u Rusiju. Gotovo 1,5 miliona etničkih Rusa, ukrajinskih državljana koji nisu stanovnici novooslobođenih oblasti, već su živjeli u Kijevu ili u centralnom delu Ukrajine. Mislim da će ovi izbori pokazati nedvosmisleno da, kao što je rekao Dragan, Rusi su spremni i Rusi su istorijski i osvojili i oslobodili Berlin 45. Pariz 1814. Ne znam gde vodi ovakva politika Makrona. Slušao sam baš na vašoj televiziji to specijal kada je analizirana emisija gostovanja Makrona, a ja ću vam otkriti da su meni bila sad za vikend dva Srbina koja su u Legiji stranaca, aktivni pripadnici. Znači, sad su borci u Legiji i hoće da dezertiraju iz Legije i došli sa mnom da razgovaraju da li mogu da ih ubacim u naše specijalne jedinice ili ako ne mogu kod nas, spremni su i da odu u rusku vojsku jer ne žele. Znači, oni su prošli. Jedan je dve godine, drugi je godinu i po dana. Šta kažu oni za ovu izjavu Makrona? Ništa, da će dezertirati iz francuske vojske i hoće, pošto su etnički Srbi, da dođu kod nas u vojsku ili bi spremni bili da odu u rusku vojsku ukoliko Makron pošalje. I sigurno oni nisu jedini. Njih dvoje pričalo sad sa mnom. A verovatno ih ima na stotine koji ne žele zarad nekog sumanutog plana, jer oni neće da idu svakako na direktnu liniju. Zamisao je da te ujedinjene snage Evropske unije budu postavljene od Lavova pa zapadno do Kijeva. Zašto? Da bi se ukrajinska vojska odmenila, da Ukrajinci mogu da idu na front u Donbas, a da onda zapadnu granicu i granicu sa Belorusijom drže Evropljani. Ali sve jedno, onog trenutka kad uđe. Danas mi imamo više hiljada Evropljana, ali u formi plaćenika. Znači, kao psi rata, oni su u Ukrajini, u tim internacionalnim brigadama. I to nekako prolazi kao plaćenik, pa u redu. Ali onog trenutka kad zvanično francuski vojnik bude sa francuskom zastavom u formi, oni već se u evropskim medijima to nazivaju kao savezničke jedinice, oslobodilačke neke savezničke jedinice, što je suludo, oni su imali koaliciju, podsjetit ću, Napoleon nije sam išao. On je sabrao vojsku od Italije, Španije, Francuske, Nemačke, svih na Rusiju. Dobro, ali sad ne živimo u dobu Napoleona, a sad su malo drugačiji. Ali Hitler je isto sabrao celu evropsku vojsku. Znači, mi bi imali po treći put da se cela Evropa ujedinjuje, zapadna Evropa, Srbi nikad nisu učestvovali u tom pohodu na Rusiju. Znači, Hitler nije išao sam na Evropu. On je imao tu i rumunske vojnike, italijanske. Bilo je hrvatskih ustaša. Iako je Španija bila, na primjer, neutralna u Drugom svjetskom ratu, bilo je 80.000 španskih fašističkih dobrovoljaca. Zvali su se Plava legija, Plava divizija, koji su ratovali za Hitlera. Znači, bilo je Francuza. Njihove SS divizije iz Britanije su bili na istočnom frontu. Znači, bukvalno cela Evropa. I sad ponovo će Francuz i Nemac da dožive ono što su već dva puta doživjeli. Tako da ja normalno ne priželjkujem svetski sukob. Danas je Evropa i u vreme Hitlera i u vreme Napoleona. Onda su bila mnogo snažnije. Bila su mnogo snažnije, mnogo jače. I ovo što je rekao Dragan, Rusi su spremni za novi Stalingrad, novi Leningrad da odbrane svoju teritoriju. I pokazali su da jesu. I jesu mnogo spremniji nego bilo ko u zapadnoj Evropi.
Ko bi bio danas spreman da ide i da se bori, ili koja majka iz Francuske ili Nemačka da šalje svoje dete da se bori negde tamo u Rusiji? Vi ste iz Republike Srpske, ja smatram taj deo našeg naroda najsmelijim, najhrabrijim. I vi ste učestvovali u... Ili smo u situaciji da smo morali. Da morate da se branite. Nažalost, kroz vekove smo u takvoj situaciji. A Evropa se razmazila, oni nemaju. Njihovi mladi naraštaj, ja sam se školao u Nemačkoj, uz ovu LGBTQ propagandu. Nisu raspoloženi da šalju. Nikom neće biti dobro. Ja sad, evo, samo malu digresiju. Samo da mi ne budemo na bilo koji način kolateralna šteta tog sukoba. Jer se plašim da ako i krene, ako francuska vojska ili bilo koja... Oni su feminizirani narodi postavljeni. Krene, njihov muškarac, nije muškarac. Ako oni otvore neki front tamo, kako će proći ovi jadni Srbi na Kosovu i Metohiji ili u Republici Srpskoj? Evo, danas je 20 godina od martovskog pogroma. Još odgovorni za to nisu kažnjeni. Ja verujem da će kad tad biti. I Srbija se izdigla iz vremena kakva je bila tad, kad je poginjala glavu i ćutke, tolerisala sve što se dešava i proglašenja lažne nezavisnosti i svega toga. Mi imamo danas Srbiju koja je jasno pokazala, i to moram da kažem, zahvaljujući pre svega predsjedniku Vučiću i onome što on radi, je sad, ne možemo da poredimo Vučića i Putina, ali imamo konačno mi lidera kom većina naroda veruje, pokušavaju neki spolja lidere da ga obore, da ga lidere koji se bore za nacionalne interese pre svega. I koji temeljuju kulturu sećanja na naše stradanje. Sećanja, jer ako ne pamtimo što je bilo, ponovit ćemo. Imamo Lidiju i Zetozara, Lidiju Makrović i Zetozara Čubrila na vezi. Oni se isključuju, čini mi se, iz Centralne izborne komisije sa najnovijim Poljacima, pa nastavljamo razgovor. Tako je, Jelena, dobroveče vama i gostima i dobroveče gledalcima. Evo, po prvim preliminarnim rezultatima, izlaznost na predsjedničkim izborima u celoj Rusiji je 73,33%, a koleginica Lidija će vam reći koliko je trenutni aktualni predsjednik Vladimir Putin dobio procenata što se tiče istraživanja javnog mnjenja. Tako je, da, i ovo je zaista poslednja informacija koju smo dobili. Takođe, jedna ekskluzivna informacija pre nego što stignu rezultati na predsjedničkim izborima. Putin je dobio 87,8% glasova na ruskim predsjedničkim izborima prema anketi koja je sprovedena, odnosno anketi javnog mnjenja. Tako da ovo je zaista veliki postotak za Vladimira Putina. Kao što smo rekli i u prethodnim uključenjima, svi očekuju i njegova pobeda je zaista vrlo očigledna na osnovu svih anketa među ljudima, ali i evo ova poslednja FOM anketa se zove, istraživanje javnog mnjenja, dakle 87,7% uživa poverenje Vladimir Vladimirović Putin ovde u Rusiji. Još informacija tokom emisije. Kako je protekao izborni dan, to vas nisam pitala i ovaj treći, da li vi imate te informacije, da li je bilo nekih nepravilnosti? Ne, apsolutno. Kao i prva dva dana ovde u Moskvi, ovaj treći protekao je potpuno mirno, sve je bilo po protokolu, nije bilo nikakvih nepravilnosti. Mi smo obišli nekoliko biračkih mesta, bilo je mnogo posmatrača, što iz bivših sovjetskih republika, što ovako inostranih. Naišli smo na veliku ljubaznost osoblja gde se izbori sami održavaju, od toga da vam kažu dobar dan, dobro veče, izvolite, hvala vam što ste glasali, prijatno i tako dalje. Tako da to je, videli smo da ruski narod to izuzetno poštuje i ceni. Da, evo imamo još jednu informaciju. Dakle, izbori sa svih strana ovde u Rusiji, ali i naša delegacija koja je došla iz Srbije, sa svih strana nam šalju informacije i dok smo upravo u ovom live-u i po postavljanju exit anketi. Dakle, to je anketa kada ljudi glasaju i izađu sa glasanja, odmah se uradi anketa, oni dobiju tačne informacije i prema tome piše da je 89,1% ljudi glasalo za Vladimira Putina. Kažem, opet sačekat ćemo da stignu konačni rezultati izbora nakon što se prebroje svi glasački listići, kako oni što su stigli elektronskim putem, tako i oni što su stavljeni ručno u kutije. Ali evo, prema svim anketama koje
stižu upravo sada, posle 20 časova, posle zatvaranja biračkih mesta, govore da preko 87% Vladimir Putin uživa poverenje svojih građana. Građani glasaju za sigurnost i za bezbednost u svojoj zemlji, a to je očigledno, kažem opet prema ovim anketama, Vladimir Vladimirović Putin. Moram da spomenem isto da su stanovnici Sevastopolja danas u nekim izjavama izgovorili da je čak i nebo na strani Vladimira Vladimirovića Putina, jer su fotografisali nebo koje je bilo u zastavama Ruske Federacije, tako da su ovi snimci brzo postali viralni i na društvenim mrežama, pa su samim tim to povezali sa pobedom Vladimira Vladimirovića Putina. Puno zadržavati, znam da imate zaista tu dosta obaveza. Samo me još zanima ono što i Dragan Vučićević rekao, uključujući se u naš program, ali i što smo mogli da vidimo iz svetskih medija, jeste da se zapadni mediji već na neki način bojkotuju ove izbore. Čak i supruga preminulog opozicionara Navaljna pozvala Ruse da iskažu protest aktualnoj vlasti. Da li ste išta primetili na ulicama Ruske Federacije? Postoje li takva neka okupljanja ili neki protesti tokom ovog izbornog procesa? Kakav je vaš utisak? Da, što se tiče protesta opozicije koje je Julija Navaljna najavljivala već danima pre nego što su izbori održani ovde u Moskvi, ona je pozvala ljude ili prosto da bace papirić ili da ga spale ili samo da stoje na izbornoj jedinici. Moramo da najavimo samo i da ćemo se kasnije uključivati iz civilnog štaba za praćenje izbora i za posmatranje izbora, odakle ćemo i saznati najvažnije informacije, najnovije informacije i pre svega ko je predsednik u ove godine, ko pobeđuje na ovim izborima. Samo još pitanje, tada se, ovo su što ste nam sada rekli, ankete, a tada se, pretpostavljam, očekuju prvi preliminarni rezultati. Da, koje preliminarni rezultati se očekuju nešto kasnije, kao što ste i gledali možda u našoj ekskluzivnoj izjavi sa zamenikom ministra spoljnih poslova Sergejem Ivanovim. On je rekao da u nekim zemljama u svetu zbog vremenske razlike nije još uvek moguće da se završi glasanje, tako da očekujemo i te glasove, pre svega u Sjedinjenim Američkim Državama. Razlika je u vremenskoj zoni, tako da ti ljudi još uvek nisu glasali. Očekuju se da stignu i rezultati tih glasova, a imamo u vidu da je zaista Ruska Federacija ogromna jedna zemlja, samo Moskva ima preko 2000 glasačkih mesta, tako da treba će vremena da se to prebroji, mada svi ljudi danas smo pokazali isto i u našoj izjavi, kada smo ušli u civilni štab gde se prebrojavaju glasovi, koliko to brzo, efikasno, bezbedno i produktivno teče. Mnogo vam hvala. Bili su to naše reporteri Lidija Makragić i Svetozar Čubrilo, zaista sa korisnim informacijama. Evo prvim, čuli smo, ovo su ankete, ali koje su poprilično, da kažemo... Oglasio se i CIK, evo našao sam, znači glava CIK-a, Centralna izborna komisija Ruske Federacije, kaže na osnovu prebranih 24,4% dobro, to su uvijek dobri pokazatelji. Da, je 87,97 za Vladimira Putina, za Haritonova 4,7, za Devankov 3,6 i Sulcki 2,5. To je znači uzorak od 24%. To je onda rekordna... Znači to je izbrojano, skoro 90%, da li je... izbrojano već glasačkih listića. To je rekordna podrška. 1% je nevažećih, 1,2% nevažećih listića. Jeste li očekivali ovako ubedljivo? Ja mislim, ne znam da li je ikada bilo. Ovo je procenat od 87,8 i čak i 89,1. Pretvorimo u brojke. To je, ja mislim, najveći broj glasova koji je, ako računamo možda Kinu, bilo ko u svetu. Jer u Americi se dešavalo do 70 miliona glasova da na kraju dobije onaj ko pobedi, ali ovde ima sigurno preko 80 miliona glasova za jednog čoveka, a opet, kažem, vraćam se na moj stav na početku emisije, svi oni koji su izašli, bez obzira za koga su glasali, podržavaju faktički Putina, odnosno politiku koju on vodi, tako da je neprikosnovena podrška ruskog naroda, ruskih birača,
To čak odstupa i dovih. Evo, mi vidimo rejtinzi kandidata, ankete rađene od 2. do 4. marta, gde se prognoziralo da će Vladimir Putin dobiti 75%, Devankov 6%, Hartinov 4% i Slutski 3%, ali to vidimo sada i otišlo mnogo više u korist Vladimira Putina. To je jasna poruka Zapadu i plašim se sad kakva će reakcija biti. Vraćam se ono što vam rekao, samo da mi... tu nešto, da neko ne iskoristi to što ne može Rusiji ništa da malo, da pokuša da nešto napakosti nama, ali ajde, nadamo se da tako neće biti. Vidjet ćemo kako će se odvijati sve narednih dana. Zanimljiva je i ta konferencija koju je opravo i Dragan najavio da će Putin večeras da održi ili sutra ujutru, a onda opet kako će reagovati i Macron, i Scholz, i Britanci, pre svega. A to sam htjela da vas pitam, ajde još to malo kratko da prokomentarišemo. Da li je to bila samo možda oštrija retorika pred izborne dane u Ruskoj Federaciji ili zaista očekujete takav potez Evrope koji bi pre svega štetio, čini mi se, tim zemljama? Pazite, idu izbori u Sjedinjenim Državama. I do tih izbora, dok se oni ne završe, mislim da će ta oštra retorika možda da pređe i na oštru situaciju na terenu. Neće Amerika poslati svoje vojnike tamo, ali ne bi me čudilo ovo što je Miša pričao, da dođu neke, nazovi, evropske snage, mada evropske snage nikakve šanse nemaju u obračunu, ne sa Ruskom federacijom, nego sa vojnicima Čečenske republike, sa policijom Čečenske republike. Tako da... Da, mi smo pitali Vladimira Prebiračevića, on je iz Rusko-Srpskog centra Majdan, inače međunarodni posmatrač na predsjedničkim izborima u Rusiji, da nam pošalje snimak kako to sve tamo funkcioniše. Evo, predlažem da pogledamo u ovom trenutku. Pričali smo o tome da su i čak i mnogi strani posmatrači iz evropskih zemalja pohvalili kako to funkcioniše. Gledamo Vladimira Prebiračevića pa nastavimo razgovor. Nalazimo se na još jednom biračkom mestu koje smo posjetili danas, koje je već 6. ili 7. po redu. Na ovom konkretno mestu na Univerzitetu Vozogradskom nalazi se 3 biračka mesta koje možete vidjeti sa ove druge strane, da postoje jasna razlika između biračkih mesta. Svako biračko mesto ima svoju praktičnu komisiju koja se sastoji od svih političkih partija koje nadgledaju ovaj proces izbora. Posebno, naravno, postoji i monitoring sistem koji nadgleda ceo proces. On se nalazi u onome ćošku tamo i oni su zaduženi za kamere i za centralnu rukavu bezbednosti. Oni pokazuju na taj način da ovim velikim tehnološkim napretkom za izbore koji se koristi, da ne postoji mogućnost da se lažira bukvalno ni jedan glas, zato što se na kamerama i na snimcima može sve videti, ne može niko da promakne, znači ne postoji mogućnost da se birački spisak ne slaže sa onim stanjem koje je izašlo kao rezultat sa ovog izbornog mesta. Znači, ovi izbori u stvari pokazuju maksimalnu demokratičnost, za razliku od mnogih drugih koje nemaju ove sisteme, koji se naknadno mogu proveriti i utvrditi tačna situacija ukoliko postoji bilo kakva mogućnost da neko posumnja u bilo koji detalj ovih izbora. Mi možemo da potvrdimo kao međunarodni posmatrači da se ovde sve odvija u najboljem redu, da nema nikakvih problema i da ovi izbori pokazuju da je Rusija bliža izboru predsjednika Ruske federacije. Na današnji dan do sada možemo vidjeti da je to 70%, prešlo 70% glasača koji su izašli na ove izbore. Pretpostavka je da će do kraja dana i kraja izbornog ciklusa tih preći možda 75%, to ćemo vidjeti, to je samo nova procena. Ovde možemo vidjeti klasičan sistem za glasanje, kabine u kojima ljudi glasaju tajno, a također postoji mogućnost i da se izađe na teren kao što mi to imamo u Srbiji. Veoma zanimljivo mesto na kome se nalazi ovaj univerzitet.
istorijsko mesto, jer ovo je mesto kao i ceo grad koji je posle Stalingradske bitke proglašen za grad heroj u Rusku, tadašnjem Sovjetskom savezu, tako da i na današnjim istorijskim izborima se bira predsednik Ruske federacije između četiri kandidata. Već večeras ćemo prilike znati ko je novi predsednik Ruske federacije. Za Informer, televizija Informer, specijalno iz Belgoroda, Vladimir Prebiračević, međunarodni posmatrač izbora za predsednika Ruske federacije. Da, evo, čuli smo kako je to u Belgorodu funkcionisalo danas tokom izbornog dana. A evo, imamo sad i ovaj grafički prikaz o ovome malo pre čemu smo pričali, da su prema prvim izlaznim anketama, ali, kako nam je Miša rekao, to su potvrdio i CIK na osnovu 27% obrađenih glasova. Otprilike, Vladimir Putin ima 87,8%, zatim 4,2% ima Davankov, 4,6% Hartino, i 3% Slutski. Imamo na ovom ledu rezultate koji su nam stigli večeras. Preko puta su ankete koje su rađene pre samih izbora. Vidimo da sve ide u korist Vladimira Putina. Videli smo i sa lica mesta što se kaže kako je funkcionisalo glasanje u ovom izbornom štabu. Tako je verovatno bilo i mnogim drugima. I kako vam se čini, da li je to sve protekalo kako treba? Apsolutno, jer mi nismo imali priliku da nigde, a pomno sam pratio ceo dan, uvidimo nikakve nepravilnosti. Ne samo nepravilnosti, već ni nikakav građanski aktivizam poput toga što je supruga pokojnog Navalnog rekla hajde iskažite protest, bunt, idite na biračko mesto i tamo cepite listiće. Ne, onaj jedan snimak se vrti devojke koja posipa mastilo u kutiju i ništa drugo. Evo, imali smo priliku, čujemo da u ovom mestu unutrašnjosti jedna je aktivirala petardu i ostala bez ruke u WC-u. Znači, ništa. A ono što posebno je zanimljivo, da na samom frontu se održalo glasanje besprekorno, mirno. Znači, ne samo u dubokoj unutrašnjosti Ruske federacije u Moskvi, nego ako se u Avdijevki glasalo, u Donjecku glasalo i prošlo u Lugansku, da. Gledamo, prosim, Miš, upravo jedan zanimljiv podatak. Putin je uvek na izborima osvajao visok procenat glasova u unutrašnjosti u nekim republikama, ali najmanje glasova otprilike uvek ima u Moskvi. Da, standard. U prestonici. Evo, podaci, konačni podaci Gradske izborne komisije Moskve, koji su sad objavljeni, Russia Today je objavila, Putin ima 89,1% u Moskvi. To je nevjerovatno. To je za sigurno 20% ili 30% više nego na nekim prethodnim izborima. Što znači da oni koji su bili u Moskvi protiv Putina je ovih 370.000 Rusa koji su došli kod nas. Jer ja sam uveren da jedino mesto gde će Putin izgubiti izbore je Beograd. Hvala vam mnogo što ste bili gosti. Ali zato je pobedio tamo gde je bitno, to je Ruska federacija. Da, ovog dela emisije mi svakako nastavljamo i zaista ste nam dali korisne informacije. Hvala vama na pozivu. Da, u međuvremenu gledamo i izjave o izborima koje su dali za Informer televiziju naši gosti, pa nastavljamo dalje sa novim gostima. Pa evo, danas je poslednji dan izbora u Rusiji, već oko 19 časova, mislim, po srednjoevropskom vremenu da se završavaju u poslednjoj Kaliningradskoj oblasti i onda ćemo imati te izlazne ankete i vrlo brzo i rezultate. Evidentno je da će Vladimir Putin imati još jedan mandat na čelu Rusije, da će dobiti još jedan šestogodišnji mandat. Pitanje samo procenta u kojoj će to meri biti, pitanje izlaznosti, pošto vidimo da je Kremlju stalo ovoga puta da što više ljudi izađe i da imaju legitimitet. Ovo su bez sumnje verovatno najvažniji izbori u Rusiji u nekoj novijoj istoriji države Rusije, pošto se država nalazila u jednoj vanrednoj situaciji zbog rata u Ukrajini i zbog svih dešavanja u tom ogromnom sukobu koji je izbio na relaciji Rusija i politički zapad. Tako da je negde u jednom ambijentu koji je specifičan
su ovi izbori sada došli na red i po svim prognozama je jasno da je ogroman favorit aktuelni predsednik Vladimir Putin i da bi bilo ogromno iznenađenje da se desi bilo šta drugo osim njegove pobede. Očekuje se dakle rutinska pobeda predsednika Putina, oko 80% možda koji procenat ispod ili iznad, ali to je neka granična cifra. Manje više, dakle, bi ovo bila neka vrsta referenduma, čak rekli bi se o stepenu podrške koje Putin ima u Rusiji nego nekim realnim izborima gde postoji, dakle, nadmetanje više kandidata. Što se tiče tih izbornih neregularnosti, bilo ih je nekoliko i u samoj Rusiji, ali je bilo i neki pokušaj da se isceniraju, da se nekim fake ili ti nameštenim lažnim snimcima iz Ukrajine i nekih drugih zemalja predstavi atmosfera na izborima kao neregularna i netransparentna, što su naravno sitne neke stavke koje ne mogu ni na koji način da ugroze sam izborni proces u Rusiji. Što se tiče prognoziranja rezultata, jasno je da će Vladimirović Putin da ostvari ubedljivu pobedu. Informacija koju imam da je oko 14 časova izlaznost bila preko 70%. Očekuje se da on ostvari pobedu od preko 85% glasova, tako da to zaista nije upitno. Što se tiče samih incidenata, naravno da se dešava tu i tamo na izborima i tako nešto. Ne mislim da je to neuobičajeno, posebno za tako veliki broj izbornih mesta, takvu veliku državu, i na kraju krajeva postoje i oni koji prosto nisu, da kažem, ljubitelji tog režima i žele i promenu. Što se tiče samih dešavanja, mislim da je interesantno to da je upravo van Rusije glasanje pojačano u odnosu na ranije godine, upravo od onih koji rade za strane firme, koji su ostali u Evropi i koji su protivnici tog režima, tako da će to da bude interesantno analizirati dalje. A što se same naše zemlje tiče, mislim da se ništa bitno neće da promeni. Vladimir Vladimirović će i dalje biti predsednik Rusije, nama je naklonjen. Uživa ogromnu popularnost u Srbiji, kao što znate, ogromno poverenje i ja se nadam da se ništa neće drugačije nastavi u budućnosti, jer će naši odnosi između naše dve zemlje da budu dobri, bratski, prijateljski. Da, evo, čuli smo izjave naših gostiju o izborima u Rusiji. Umeđu vremenu imali smo i neke najnovije podatke da je za Vladimira Putina, kako je CIK objavio, prema 27% obrađenih glasova, glasalo oko 87% ruskih birača. Ono što je interesantan podatak, o čemu je pisao Russia Today, 89,1% podrške u Moskvi, možda iznenađenje za mnoge. Mi nastavljamo emisiju, nova postavka gostiju, ista tema. S nama je Zoran Milosavljević, Institut za političke studije. Dobroveče i hvala vam što gostujete u našem... Dragan Simić, analitičar, dobroveče. I Dragan Petrović, naučni savjetnik, dobroveče. Dobroveče. Čuli ste, verovatno ste pratili, pratimo evo ove tri dana najviše od kada je glavno glasanje u Ruskoj federaciji. Međutim, iznenađenje ipak, bez obzira što u smislu iznenađenja ko će biti novi stari predsednik Ruske federacije, nije bilo dvojbe, ali ovako veliki procenat koji retko kada odstupa od ovih prvih podataka. Jeste li očekivali, evo Dragane, možete vi prvo takvu podršku, evo pre svega u Moskvi? Da, pa vidite o čemu se radi. Ove izbore imaju širi značaj. To je izbor za 6 godina sledećih. I zaista čitajući zapadnu medije, evo ja sam malo čitao i na engleskom i tako, izuzetno nedobronamerno. Znači, odavno nisam čitao takve analize gde se daje akcenat na nekim detaljima koji nisu suštinski. Dakle, ovde je suština da zbog kolosalnosti Rusije dolazi do razlike u glasanju, pa je sad u 19 časova po našem vremenu okončani biranje u poslednjem teritoriji, to je Kaljiningradska zona, odnosno to je sastavni deo ruske teritorije i enklava. Ono što ste vi naveli, to bi bio lepa vest za pristalice vladajuće, da je upravo u Moskvi, gde postoji neka opozicija. Mislim, pazite, da se mi razumemo, tradicionalno u Rusiji postoje tri parlamentarne opozicione stranke. To su komunistička partija, to je čiji je lider Zjuganov, to je liberalno-demokratska partija, čiji je lider, nažalost, umro pre nekih godinu dana, Žirinovski, i to su Pravedna Rusija. U ovom slučaju, upravo
postoje tri jaka kandidata iz tih redova. Mislim da je gospodin Sucki, ili već kako se zove... Leonid Sucki. Leonid Sucki, jeste. Da. Onda postoji predstavnik komunističke partije i iz Narodne partije postoji. Ali mislim, realno, ja koliko sam video sondaže, evo tu su ostali kolege cenjene, mislim da se Putinu daje po ovim sondažama 86-7%. Vidjet ćemo, ja sam nešto pročitao sada, neke sondaže na internetu, pa ćemo vidjeti. Mislim da dodao bih samo dve rečenice ovde. Vidite, što se tiče predsjedničkog sistema, predsjednički sistem u političkom sistemu, ja gledam kolegu, ja sam radio u njegovom sadašnjem, ovom bivšem institutu od 2002. do 2008. Dakle, imao sam lepi 6 godina. Ja sam se tada bavio političkim sistemom i napisao sam par knjiga o predsjedničkom sistemu. Dakle, on u originalu postoji samo u Sjemeničkim državama, gde ne postoje druge funkcije. Već u Rusiji, Francuskoj i Ukrajini postoji polupredsjednički sistem gde je predsjednik izuzetno jak. Tako da, recimo, u Ukrajini on može personalno da imenuje ministar spoljnih poslova, unutrašnjih poslova i odbrane. Znači, može Vrhovna rada jedan ili dva puta da odbije, ali oni dalje predlaže dok oni ne usvoje. U Francuskoj postoji formalno predsjednik vlade, ali naročito u slučaju kohabitacije, dakle koja je iste stranke, nema prevelikog uticaja. I najzad u Rusiji je vrlo slično kao u Francuskoj, s time da nije bilo tako od početka, već je Jeljcin, kad je došao na vlast prvi put, on imao nešto manje ovlašćenja. Posle incidenata sa Belim domom, gde se pucalo i na predstavnike parlamenta i vlade koji su bili Hasbulatov kontra i tako dalje, tada je Amerika poludirala i onda je on organizovao jedan prilično referendum 96. gde su drastično povećanje ingerencije predsjednika Republike. Da bi Vladimir Putin došao na vlast prvo kao predsjednik vlade, to je bilo sredinom 99. Posle, kada je dao posle 9 meseci ostavku predsjednik vlade tadašnji, onda posle toga je on imenovan 31. decembra dobrovoljno od Jeljcina kao vršilac dužnosti predsjednika Republike pre isteka Jeljcinovog mandata, da bi najzad u martu 2001. bio izabran za predsjednik Republike. Ono što je interesantno, i sa time bih završio o svoje izlaganje, da je reformama nešto umanjene ingerencije, Primakov se zvao ovaj predsjednik. Dakle, da su nešto umanjene. I vrlo interesantno da na zapadu jedan značajan deo štampe kritikuje, kažu, cezaristička, caristička ovlašćenja predsjednika Republike, koja su nešto umanjena. A nije im smetalo Jeljcin kada je vršio tu funkciju i kada je dobio na jednom referendumu o kome se uvek može diskutovati. Naposle, on je imao sukob sa delom vlasti kada je jedan poslanik bio 500.000 građana Rusije i kada se pucalo na njih. To sam sve naveo da su vrlo rastegljivi kriterijumi na zapadu kada se radi o demokratiji u drugim zemljama, naročito onim zemljama koje su geopolitički rivali anglosaksonskim silama. Dobro, evo, čuli smo jedan kratak uvod, da kažem. Ovo je baš pravi uvod. Da. Prokomentarisala bi malo i sam izborni proces, zašto je ove godine malo drugačiji. Mi umeđu vremenu imamo na ledu i gde se sve glasalo u Rusiji. Ove godine je to bilo i Lugansku, Donjecku, Zaporožju, Hersonu i naravno na Krimu. Znači, komentar zašto je toliko trajao taj izborni proces, bilo je u zapadnim medijima kada smo već kod toga pisanja i na tu temu, ali i ove zaista sjajne rezultate koje je Vladimir Putin osvojio. Prvo treba da znamo da je Rusija najveća zemlja na svetu. Zato je izborni proces malo drugačiji nego kod drugih. Obično u zemljama imate jednu vremensku zonu, ovdje imate maltene sve vremenske zone uključene u Rusiji. Zašto ovdje pominju Kaljingradsku oblast? Ona je sastavni deo Rusije, ali kopnom se ne graniči sa Rusijom. Znači, jedino sa morem se graniča, inače uglavljena između Nemačke i Poljske. Između Poljske i Litvanije. Poljske i Litvanije. Jeste. Prema tome, jedino može da se dođe sa mora, ali postoji jedan izuzetan za Rusiju koridor u kojem niko ne sme da im se meša, mislim da je 5 km širok, da oni mogu kad god hoće duda, oni prolaze i sa tenkovima i sve. Do Belorusije. Ne sme niko da im zabrane. Slovakija, mislim. Jeste. Tako da, ali ima nešto što je interesantno za Ruse.
Onog momenta kad ih napadate, oni su najjači. I to je svojstveno narodu. Oni ne poznaju, kako da kažem, slabe ljude. Oni podržavaju jake ljudi. I oni su sad podržali, kada su svi protiv Rusije, oni su podržali najjačeg kandidata. Oni nemaju, tu nema razmišljanja. Ja sam se čuo neposredno što sam ušao ovde sa mojim prijateljima u Rusiji. Oni sede, meze, slave pobedu. Mislim, oni slave izbore. Zna se ko će pobediti. Ali oni tamo svi zajedno se druže najnormalnije. Prema tome, Rusija je vrlo specifična zemlja i ko to ne zna, a ne zna niko od ovih, jer su često probali da je osvoje i svi su ispali, kako da kažem, poraženi. Ovde je najjači kandidat morao da pobedi i to se desilo. To je sasvim očekivano. Kako će ovo sve uticati na dalje geopolitičke odnose? Nije se nešto promenilo kada je u pitanju vrhovno vođstvo Ruske federacije, ali možda sam procenat i podrška koju je Vladimir Putin dobio verovatno će uticati na neke dalje geopolitičke procese, a i na odluke Ruske federacije u kom pravcu dalje da ide. A to je suština iz koje želim da krenem. Dakle, moje kolege su to lepo sada plasirale, zapravo šta se dešava na teritoriji Rusije i kako zapravo se to odigralo. Da ne kažem da druge zapadne države, kažem članice Evropske unije, mnoge od njih na određeni način su čekale ishod. Ne mogu kazati da nije očekivano bilo da se zapravo sadašnji predsjednik Ruske federacije predstavi u ovakvom nekom, ali kažem, procentu pobede. Da vam kažem, meni je baš iznenadio ovako veliki ovaj procenat, to je izuzetno visoki procenat. A s druge strane, gledali smo šta je to što su izjavljivali ključni igrači u Evropi. Dakle, da ne zaboravimo, kako vi to kažete, geopolitički ili strateški, vidite, malo, pa Britanija daje neku vrstu delovanja u rukavicama. Pa pogledajte šta se desilo, na primjer, sa Francuskom. Pogledajte sada sa Macronom i ove sve izjave koje su, ne mogu da kažem, uzburkale. Vidim sve te naslove u novinama, da vam kažem nešto, očekivao sam malo ozbiljnije taj politički... Političke reakcije, ali dobro? Ne, samo reakcije i neku vrstu, ja bih rekao, izjave su bile takve da su zaista i bilo osnova. Pa jeste bilo osnova, ali malo preterano od lidera tako ozbiljne države. Dakle, znajući kakvi su lideri Francuske u prethodnom periodu decenijama bile i ne želim da ih poredim, jer ne možemo da ih poredimo, ali vidite, kad kaže, kad ide na rečenica, osvrćen se upravo na to geopolitičko-strateško sada pozicioniranje svih njih, koga će da isture da kažu nešto što bi možda svi rekli, a ne smiju da kažu. I upravo to kaže Macron. Macron kaže, zapadne zemlje zapravo će ući, kako on to kaže, u zapadnu Ukrajinu. A onda vidjet ćemo, mi ćemo razgovarati sa Rusijom. Mi nismo protiv ruskog naroda i razgovarat ćemo sa predsjednikom Rusije, ma ko to on bio. E sad, ako ćemo mi po dubini da gledamo i da to čitamo, ma ko to on bio, zašto, kakva je to poruka? Dakle, možda ne bude po tome, to izvijek koje je davo pre par dana, ne bude Putin. Dakle, ja to vidim malo na drugi način, da ne kažem na nešto što nije demokratski možda težnja takvih lidera i ne kažem samo njega, već ljudi koji kroz njega govore. Znači ja gledam Makrona kao glasovornika svih njih koji možda bi želeli nešto da se, ne daj Bože, desi. A s druge strane, kada pogledamo šta se dešava između Šolca i šta se dešava između Makrona, šta se dešava sa Barbokom, šta se dešava sa svima njima koji su itekako prisutni u Ukrajini. Dakle, mi sada moramo posmatramo Ukrajinu kao ključnu tačku koja će odrediti buduće geostratešku mapu od koje će se krenuti od Ukrajine pa nadalje. Dakle, svi su oni, možemo da kažemo, prisutni. Pa moram da kažem i vojno, na određeni način. Dakle, to nije ništa novo. Nije novo, ni neka tajna. Ali vidimo da i određeni deo
zapravo onih pristalica koje su davale podršku prema Rusiji da se krene, ne daj Bože, u taj pohod. Znači imamo, ja bih rekao, ta dva neka, dve neke varijante. Ili da se krene direktno na Rusiju, kako su oni to zapravo možda priželjkivali, ali po meni neozbiljno. A s druge strane, da najveće sile da je mogu da se uključe hitno, naravno znamo ko su te sile pored Rusije, Kine i naravno Sjedinjenih Država, da na neki način dođe do pregovora i da jednostavno se zauzme takav stav. Sve drugo će biti pogubno. Dakle, ako pogledamo kako Estonija radi trenutno sada sa Francuskom, vidjeli smo da Francuska je napustila taj deo, ja bih rekao, afričkih zemalja, pa je morala da se povuče, pa je došla tu i naravno napravila tu svoju istočnu, ali kažemo, nekog partnera. Pa onda gledamo s druge strane Letonija. Pazite, znači, opet te jake evropske države, članice Evropske unije, igraju preko malih zemalja, manjih od njih, a koji su u sistemu NATO-a. Dakle, to geostrateško-političko pozicioniranje zabrinjava i to je ono što sa moje strane vidim pored Finske, pored Švedske, Finska koja je najduža po tom pitanju granica sa Rusijom. A opet u NATO-u, da. A htjela sam, evo vidim da je to pitanje i dalje aktualno, mada ćemo se posle vratiti i na izbore u Ruskoj federaciji, ali prosto gospodin Petrović je neko koji izuzetno dobro i poznaje te političke prilike i da kažemo dešavanja u Francuskoj. Samo kratko, par rečenica, eto da prokomentarišemo i tu izjavu Emanuela Makrona, koliko je to samo oštra retorika, koliko je to bilo pred ove izbore i hoće li generalno, eto, ajde i Francuska, da kažemo, i ostale evropske zemlje imati tu moć da, kako je rekao i Dragan Vučićević da se uključio naš program, isprate ono što su zapadni mediji pisali, a to je da neće priznati Vladimira Putina kao predsjednika Ruske federacije. Znači šta, Makron je veoma isturen u toj svojoj politici. Znači, morate da znati da njega ne prati u politici prema Rusiji. Ne sada ovo najnovije, nego ošte što su uvedene sankcije 2014. najznačajnije političke stranke u Francuskoj. Prekidam zato što imamo uključenje iz Rusije, pa nastavljamo tu gde smo stali. Evo, javljam iz režije da su naši reporteri na pozicijama još jednom sa verovatno najnovim informacijama. Dobro veče, Jelena, opet. Evo, mi se javljamo sa prvim preliminarnim rezultatima na osnovu obrađenih 27,93 biračkih mesta. Rezultati su sledeći. Vladislav Davankov, lider Novi ljudi, 3,81%. Zatim Slutski 2,97% i Haritonom 3,90%. Naravno, ostavili smo najviše za kraj. Pretpostavljate ko vodi, jasno i po svim anketama. Svetozare, molim te, reci broj postotak koji Vladimir Vladimirović vodi. Dakle, po ovim rezultatima sada, Vladimir Vladimirović Putin 87,76%. Da, sve ankete su pokazivale isto mnogo pre nego što smo došli do ovih preliminarnih izbora i do preliminarnih rezultata. Podsjetimo da su obrađeni 27,93% glasova. Dakle, bit će tu još verovatno nekih izmena, ali ne nešto mnogo dramatičnih. Očekuje se da Vladimir Vladimirović Putin osvoji peti mandat i to sa procentom preko 85%. Vidjet ćemo šta će biti do kraja večeri. Glasovi se i dalje prebrojavaju. Mi pratimo ažurno svaku promenu, svaki rezultat i javljat ćemo se sa najnovijim informacijama. A kao što rekoh, prema 27,93% Vladimir Vladimirović Putin vodi sa 87,7% glasova. Mi ćemo se sada uputiti u civilni izborni štab gde ćemo takođe nastaviti da pratimo rezultate predsjedničkih izbora dok ne bude obrađena većina biračkih mesta za ovo veče, što će Informer naravno imati prvi od svih medija.
Budite uz Informer televiziju, pratimo uživo izbore u Rusiji i sva dešavanja ovde u glavnom gradu Ruske federacije Moskvi. Sve informacije i sve vesti uvek saznaćete prvi, samo pratite Informer televiziju. Svetozar Čubrilo i Lidija Makrević, uživo iz Moskve. Hvala Lidije, hvala Svetozare, zaista evo korak ispred svih. Ne znam da li ruski mediji možda imaju ovakve informacije. U svakom slučaju pohvala za moje kolege koje evo nam bukvalno, ne mogu kažem iz minuta u minut, ali su veoma ažurni i daju nam najnovije informacije. Verovatno ćemo imati i grafički prikaz. Ja, ukoliko sam dobro evo, zapisala 27,93% obrađenog materijala, Putin 87,76%, Slutski 2,9%, Hartinov tako isto oko 2,9 i Devankov 3,81. Dragane, čuli smo informacije. Prekinula sam prosto zato što oni imaju... Ja sam i na prvu loptu, sećate se, rekao 85-87%, jer sam gledao malo medije u svetu. To je ta, evo, znaj Zoran, pošto smo radili, tu imate statističku analizu, kad imate ponder, recimo 10-15%, to je moguće da se promeni, znate kako, jedino ako postoji podela po identitetu stanovništva. Pa vama u Crnoj Gori dođu rezultati iz Tuzija, recimo, ili iz Gusinja, ali ne mora da bude to za Crnu Goru reprezent. Ali samo da kažemo ovo. Dakle, Makron je prilično isturen, mada je čitava istorija Pete Republike, pa i Četvrte, ali naročito Pete od 58. zapravo nadvlačenje konopca između autohtonih francuskih snaga i onih koji su više za Ameriku. Znači, to je jedna tradicija i tu postoji prilična odmerenost kod političara. Međutim, imamo jedan paradoks da upravo kada dolazi do okretanja sveta ka multipolarizmu, globalističke, mondijalne snage imaju vrlo jak uticaj među francuskim predsjednicima i od Sarkozija preko Holanda i sad dva mandata Makrona. Amerikanci imaju sreću i njihove strukture da od 10 najuticajnijih političara u Francuskoj za predsjednika biva izabran upravo onaj jedan jedini koji njima odgovara. To je jedan fenomen koji govori da njihove strukture, krupan kapital i tako dalje, daje rezultata. To su bile neverovatne zamešateljstva. Eto, ja sam objavio jednu knjigu vezano isključivo za unutrašnju scenu Francuske. Zove se Francuska na raskršću 2011. I ništa se nije promenilo. Znate, oni kod rivala, kao što su bili Dominique de Villepin 2007. naprave aferu, onda čuvenu Strauss-Kahnu, pa onda supruzi od François Fillona. Tako da se to ponavlja. I nemojmo zaboraviti da je u prvom krugu predsjedničkih izbora u Francuskoj u maju 2022. kad je počela ova operacija ruska, 60% izašlih kandidata, 60% građana koji su glasali za izašle kandidate, glasao za uglavnom antiameričke kandidate, kao što su Marine Le Pen, Mélenchon, Zemmour, Nicolas Dupont i par antikubavista. Ali se sjećam onog neobičnog trenutka kada Mélenchon kaže u drugom krugu glasajte za koga hoćete, ali nemojte da date ni jedan glas Marine Le Pen, a samo su dva kandidata. Tako da, da li je on projekat, da li je on ucenjen i da li je on dobio 1,2 milijarde evra za tu izjavu, pazite, mislim, to sad mi ne znam. Da, vidite da li je bio ozbiljan u tim izjavama ili ne. Samo ovu jednu još rečenicu da kažem, veoma važno ovo. Posle izjave Makrona, rađene su vrlo ozbiljne ankete, imate u svetu, se prenosi, u Francuskoj 78% građana je protiv izjave Makrona da se treba umešati. Čak u njegovoj stranci oko 60% i nešto. To nam govori da je Makron opasno izložen, opasno istrčao i završio bi sa time da smo imali jednu sličnu situaciju u Ukrajini kada je Juščenko, koji je na neobičan i sumnjiv način izabran, toliko izletao u antiruskoj politici da je slao tajno pomagače u Gruziji. I on je dobio, što je sramota, to je jedinstven slučaj u istoriji predsjedničkih sistema, da kao predsjednik države dobije 2010. 5% glasova, a pobedio je na čudan način aranđastu revolucijom, a ovaj proruski Janukovič je dobio u drugom krugu preko 50%. To zapravo pokazuje realan odnos snaga Ukrajini, naravno Julija Timošenko, koja je mekano prozapadna, je dobila neki 40%. To nam govori posljednje pitanje, gde su ti proruski glasači u Ukrajini? To su ljudi koji su ščućureni, koji ćute, koji su maltretirani. To su ljudi koji imaju maternji jezik ruski. To su vernici Ruske pravoslavne crkve, odnosno UPC, Moskovske patrijaršije. Dakle, ovo je jedan teror, ovo je jedan pritisak, dao jedan tanku glazuru straha tim ljudima,
Šta su oni sve protiživljavali? Sjetimo se 100 ljudi u Odesi koji su zapaljeni. U domu sindikata. Da. Sad gledamo, dok mi ovdje razgovaramo, naši gledalci imaju i grafički prikaz kako izgledaju posljednji rezultati izbora u Ruskoj federaciji na osnovu obrađenih 27,93%. Ali ono što sam htjela da prokomentarišem jeste i kada smo već kod Ukrajine, odnosno da kažemo bivše Ukrajine, kandidat za predsjednika Rusije osvojio je u oblastima u Donjecku, samo da pogledam, da u Donjeckoj Narodnoj Republici 90, znači to su inače novi ruski regioni, 95,23% glasova, u Luganskoj Narodnoj Republici 94,12%, u Zaporoškoj 92,95% i u Hersonskoj oblasti 88,12%. Mislim, ne možemo reći jednoglasno, ali zaista visoki procenti koji eto, u tim novim regionima Ruske federacije pokazuju da su uz Vladimira Putina. Ima velika razlika između ruskih i ovih zapadnih političara. Ruski političari su školovani političari i obrazovani političari. Zapadni političari su oni koga novac isturi napred. Znači, i Macron je došao iz banke koja pripada jednoj velikoj porodici, svetski poznatoj, vrlo bogatoj, jednoj od dve najveće svetske porodice. Prema tome, on je radio za njih i on je došao tu kao predstavnik kapitala. On ne zna politiku. Zato su i ovakvi ispadi. Ne možemo sad tako da kažemo, ne znam, možda imaju drugačiji pogled na politiku. Sad koliko je to ispravno ili ne, može se pokazati i na njihovim izborima. Ono što je interesantno, što smo vidjeli u evropskim zemljama koje su tokom ovog sukoba u Ukrajini imali izbore, pokazalo se da to evropsko stanovništvo je uglavnom dalo podršku liderima koji su, ajde da kažemo, bili za saradnju sa Ruskom federacijom. Pa svi normalni žele saradnju sa Ruskom federacijom. Mislim, samo ljudi koji ne vide, koji su protiv naroda, koji su i protiv svog naroda i ostalih, su za to. Moram, kad smo pomenuli Juščenka, Juščenko je bio oženjen agentom CIA. Znači, njegova žena je bila agent CIA. Njegova žena je gospodina Kiričenko, mislim, sjetit ću se, tačno, ona je radila u State Departmentu. Da. Bio je američki funkcioner. Ona je bila čista agencija. Čumačenko, izvinite, da. Čumačenko. Ali je ona bila agencija. Dobro, vi imate verovatno neke podatke. Imam informacije i to je sigurno. Departman za odnose zapravo Evropa. Ali agencija, 100%. Dešava se često da se ti agenti podmetu na razne načine. Da li kao ljubavnice, da li kao žene. Zato je Juščenko i propao tamo. Zato što je ona počela, nije vodio on politiku. Ona je vodila tu politiku i vodila je američku politiku. U Rusiji to ne može da se desi. U Rusiji nema tamo pljuvanja između kandidata. Videli ste da je čisto? Ajmo, ko će da pobedi, sve je u redu. Ali niko nije rekao Putin je ovakav, Slutski je ovakav, on je ovo, on ima taj kapital, on ima tajne račune. To se ne pominje. Izbori su čisti. Nema takvih, kako da kažem, ružnih stvari. Znači, to ostaje u kući, ne ponavlja se. Da, poprilično su čak i Bojan Bilbija uradio intervju sa Davankovim i ukoliko smo dobro slušali, čini mi se da su poprilično ti nacionalni interesi, ako možemo tako da kažemo, Ruske federacije, prioritet svim kandidatima. Mogu da vam dam jedan primjer. Rusi se okupljaju kada je teško i tu priče nema. Oni ne poznaju slabost. Daću vam jedan primjer. Kada vidi žena na ulici nekog pijanca da se mota, da pada, misli da će da mu pomogne. Ne, udari ga. Pa dobro, to baš nije lep primjer. Ne, jeste. Zašto si to sebi dozvolio? Mi gledamo, ajde da mu pomognemo, ajmo da odvedemo u bolnicu i tako. Ne, udaraju ga, žene ga udaraju, caknu ga nogom, nije to sad da ga biju. Znači, ne smeš to sebi da dozvoliš. Imaš porodicu, moraš da paziš na to. Znači, hoćete da kažete da oni drže zaista od tih tradicionalnih prednosti, načina na koji mora da se istupa u javnosti i da se generalno... Ja sam se čuo sa prijateljima i u Ukrajini i u Rusiji pre nego što sam došao. Oni sede, večeraju, mezete, skupilo se kao da je, kako kažem, mini proslava. Ne zato što je Putin pobedio, nego zato što su prošli izbori i što je sve prošlo kako treba. I ne postavlja se pitanje da li će glasati. Naravno da će, kada stavite, evo, primjer jedan iz prirode, kako biraju na Kavkazu pse, kavkazske ovčare, naprave krug od vatre, stave sve štence unutra, majka je izvan kruga,
i ona utrčava u krug i spase jedno. Ne može da iznese u zubima više njih. Taj se ne prodaje. Taj ima najveće šanse za opstanak. Znači, to je, nije ni najkrupniji, nego najjači mužjak ostaje. Tako i u Rusiji. Oni će birati svog najjačeg čoveka. Desilo se to kad je bio Jeljcin. Da ne kažem, to ima puno sada da se priča o Jeljcinu. Ali... Nemojte, da. U svakom slučaju, interesantna paralela, moram priznati. Pa verujte mi, ali... pa znate kako, niko ne sme da kaže Rusiji, ona drži, kad je pomenuta Kaljingradska oblast, ona je spojena sa vodom, sa Rusijom. I ne sme im niko ništa. Zašto? Zato što zna se šta će da uradi Rusi. A na Rusiju su išli i Nemci, i Francuzi i tako dalje. Putin elegantno uvek poruči, setite se kako vam je deda prošao, pa navalite. Da, Zoran, ono što sam htjela da pitam, videli smo kako je prošla, mislim, izbori su generalno uvek najbolji pokazatelj da li je neka politika dobra, pre svega za taj narod, jer moramo uvek uzeti u obzir i da svaka država ima pravo na suverene odluke i bez nekog spoljnog uticaja. Međutim, ajde sad da vidimo kakve su vaše procene, koliko će politika evropskih lidera, kako će proći na testu na izborima. Hoće li to ovako glat proći kao što je bilo u Ruskoj federaciji ili će možda ti evropski lideri se u posljednjem trenutku zapitati da li da menjaju politiku prema ovom sukobu? Ovo je, moramo konstatovati, volja naroda i ono što zapravo sve da stavim po strani. Da li neko priznaje, ne priznaje. Opet kažem, to je za mene neozbiljno vođenje i iskazivanje načina politike. Zato sam malo prije rekao što sam rekao o Macronu. Nisam očekivao tako nezrelost, ako ništa drugo. Ili očigledno da s te strane je morao to da kaže zbog njemu samopoznatog razloga. S druge strane, kada sada budu krenuli drugi izbori, ne samo sada američki, da napomenem, zašto se govori o Kaljinska oblast? Pa veličina te oblasti i svega ostalo, kad pogledamo neku državu u Evropi, to prosto ne može da se poredi. S druge strane, Rusija, pogledajte, šta se desilo od svih ovih vremena kada je krenulo s ovim svim sankcijama? Sjećate koliko sankcija je samo sprovedeno prema Ruskoj federaciji? Pa, ja mislim da niko ne zna sad taj broj. I šta se desilo? Svi smo ovdje. I šta se desilo? Jer je nestalo od prilike iz medija. Znači, nema više, niko ne pominje sankcije. Hajmo dalje. Da li su ti resursi? Da ogolimo mi istinu. Šta je tu suština? Sećate samo, mislim, ja vam govorim kao američki đak i na mom univerzitetu na katedri sam imao kolegu uvaženog Rusa. Ne kažem, ja i on smo tu nekako vodili glavnu reč na katedri. Nestoje, ne znam da je danas, ali moram da kažem, bio izuzetan. Ti si bio i na postdoktorskim i u Rimu. Tako je, bio sam na Anđeliku muzitetu. Evo, Peskov je upravo obavestio Putina o prvim rezultatima, mada verujem da je on tu informaciju. I da vam kažem nešto, ja sad tu gledam malo relaciju tu Rusije i Amerike i te kako su se oslanjeni jedni na druge. Pa pogledajte gospodina Putina. Pa sećate se George Busha kad je vodio one njegove razgovore pa kaže pa on je naš dečak, he is our boy. Znači oni su igrali na njega. Dakle, posle Jelcina i svega onoga što se dešavalo, da ne govorim tu, trebalo bi mi jedna emisija samo o tome šta se dešavalo sa vojskom, sa njime, kako je on menjao zavisnosti od situacije, da li je bio više ili manje, ne mogu sad... Ali to je on rekao zato što je znao da Putin dolazi. Tako je. Dobio je informacije o svojih obaveštajaca da će Putin biti taj. I neretko je gospodin Putin bio u Marylandu i družili su se, zna se, u letnjoj rezidenciji gore. Sve to ima svoje. Dakle, to je jedna, kako bih rekao, grupa ljudi iz te svetske elite. Dakle, ne bi tu nikako moglo da se tako nešto sprovede. Ne kažem da je Putin kao vrsni obaveštajac više prve vremena u istočnoj Nemačkoj nego što je u tom trenutku proveo u Rusiji. Dakle, igrao se na sve te igrače. E sad, šta se tu desilo među vremenima između njih, kao što se desilo naravno i sa našim
Miloševićem, to neka istorija govori i oni koji su vinovici te istorije. Nego da se mi vratimo na zaključku pitanja. Da, moje pitanje je bilo, generalno, ako su izbori pokazatelj podrške politike, vladajuće politike, onda je jasno da su Rusi uz Putina, a kako će proći evropski lideri? Mnogi su izjavili, vidite da bez obzira na situaciju kakva će se desiti. Znači, prvo su, naravno, vagali, merkali, kako to naš narod kaže, ali hteli, ne hteli, oni će morati da sarađuju. Dakle, ko će biti taj, jednostavno, ako se neće govoriti sa njim? Dakle, i to je neozbiljno. Dakle, da li će oni, znači, ovo se ne postavi pitanje, da li će, oni će morati. E sada, zna i jedna i druga strana do kog nivoa su jedne i druge oštetili, da ne kažem povredili, i sad će biti taj kriterijum ponašanja jednih i drugih, da kažem, rukavica je bačena, i sa te strane vidjet će se zapravo ko će biti podržan više i manje. Da ne zaboravimo Orbana. Pogledajte kako je Orban. Da, njegov politik, on ima podršku kada je u pitanju Mađarska. Nažalost, stigli smo do kraja emisije, počinje nam uskoro. Dalje moguće. Pa mi smo te krenuli. Vi ste te krenuli, ali svakako ćemo o ovoj temi razgovarati u našim narednim emisijama. Dolazit ćete nam u goste. Evo samo i pre kraja da ponovimo. Znači, prema rezultatima, prvim preliminarnim, na osnovu 27,93% obrađenih glasova, Putin ima 87,6%. Ostali kandidati, evo vidite tu i u našem ledu, Devankov 3,81, Hartinov 3,9 i Slutski 2,97. Ostanite uz Informer televiziju i u našim narednim informativnim emisijama. Dobijet ćete najnovije informacije. Također, kolegi će se i uključivati iz Ruske federacije. Hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite uz naš program.